sad izdrži 24 sata u ovoj ovdje limuzini, osvoje limuzinu, tako da... A, to niste znali. Šalim se, naravno da ne, ali osvoje neku javu. Pa da, neću. Pa neće snima. Pa ne možeš mi to raditi, malo vam, pa malo da. Pa ne da, pa da. Pa ne, hoćeš limuzinu? Što da ne? Daj da uđemo više, ajde da ne može sad nema limuzine. Pa ostane posljednji u limuzini, dobija jedan misteriozni poklon. Dođite da vidite šta je u pitanju. Evo ovako. Ovo je? Ovo je poklon u kome se nalazi vaša nagrada. O, nema, hvala. Nema, ne. A čekaj, stani, a što je njihova nagrada? Šta ko ja pobedim? Vaša, da. Zato što mi... Buduća nečija nagrada. Tako, tako. A šta god ti pobediš? To je onda moje. Jedino znam šta je unutra i imam veliku motivaciju da se borim za to. A čekaj, šta su izazovi zapravo? Da ostanemo 24 sata unutra, pa to je najlakši izazov ikada. Ne, ali nije samo 24 sata jer ti imaš izazove koje moraš da ispuniš. Ako ne ispuniš, ispadaš. Da li si ti spremao? Vidite da se ja najjači u izazovima, brate, ima da ih rastorimo! Nema, nešto rastorimo. I svako za sebe! Svako za sebe! Svako za sebe! Tako je bre, samo... Ajde mi lagano da uđem unutra. Ala, šta je ovo Space Shuttle, bok te mazo, liii! Wow! Još šta je ovo, kako se ulazi u ovo? Piki, udajem se za tebe! Kolo tvoja pred... Šta je ovo? Juh! Ajde, vuče kolo! Če, stani! Brate, ja neću odavde da izađem, brate. Ovo, ljudi, spavate ovo. Znaš koliko će vam biti lako da provedemo 24 sata? Lagano, ej! Vidi ovu zajebanciju, a vidi ovo sve će biti u mom stomaku. Šta osjećate? Brate, ovo će biti najlaganijih 24 sata ikada, ej! Em što će vam biti 24 sata, em što nema šanse da izgubim na svih 1000 evra. 100%, tako da... U onoj kutiji se nalazi nešto što ima veze sa parama. Tako da neću još ništa da kažem. Klipa da biste vidjeli šta je u stvari u onoj kutiji koja se nalazi u gepeku. Nagrada, jel? Veliko zarađenje, baš. Tako da, ne znam da su Stojak i Jelena spremni, Aleksandar i ja nismo, ali ovo će biti mnogo dobro. Ja sam spremna. Ja nisam spreman da vas pobedim sve, razumeš? Tako da... Čekaj, za ovo treba budeš spreman nešto ili šta? Za ovo blejanje ovde, a? Za ovo treba budeš spreman. Za mene ovo život nije mazije, ljudi. Pre nego što nastavimo sa klipom, želimo samo da zahvalimo Limo Staru koji su nam dali ovu limuzinu i omogućili da snimamo ovaj brutalan klip, tako da hvala vam puno, nadam se ćemo sarađivati na još projekata. Ovdje će biti njihov Instagram, TikTok i sve, tako da hvala vam puno i to je to. Pošto smo mi došli u ovu limuzinicu sa našim dragim prijateljima, pošto pored žurki, pored ispadanja i pored nagrade, ovdje ima malo alkohola, mislim da je skroz okej da se malo počastim, uzmem malo šampanjac i svima sipamo po jednu čašu. Sram vas bilo što promoviše to alkohol. Ja ne promoviše, niti ga piješ posle kamere, tako da nemoj me glumiš, tako da neko... Shut the fuck up! Snimi je! Ljudi, gledajte ovo! Ja i moja djevojka uzmem da pijemo sok, a Aleksandra otvara vino belo! Čekaj, ne budeš li ovo bacila u klip? Dajte mi čaše. Može, samo sekundu. Pripremite mi čašice. Dajte mi čaše, Aleksandra se prva uvatila. Sram da me bude. Sad ću ti u oko. U oko. U oko čega? Šalite vas, ljudi. Ja sam jedan profesionalac, brate, pa ne ide to tako. Evo, vidite, lagano! Tišili, klip has began! Obavno zapišite u komentarima da gledate klip, šta mislite, ko će posljednji ostati i osvojiti vrednu nagradu? Pišite ko će prvi da ispadnu. Daj bre, ne glupirajte se, baš će da me izbacite iz limuzine na sred Beograda, šta pričate? Aj, napolje! Napolje! Evo ovako, da ja objasnim pravila, imamo 24 sata... 23! 23, dobro, ja se izvinjavam, već smo započeli klip, da jedna osoba ostane u limuzini. Ako ostane više, niko ništa neće dobiti. Ja mislim da je vreme da krenemo na prvi izazov. Je. Depiliranje! Nemojte, dosta je bilo 24 sata ko sluge, vi se depilirajte, ako ste... Ne, depiliramo se i mi i vi. Da vidimo ko ne bude smeo i ko bude vrištao i ne bude mogao da izdrži bol, on ispada. Ljudi, jeste vi svesni kolike su meni makije za makar? Jeste vi normalni, ja neću to da radim. Vidi ovo makije. Pa gledaj, ovo je šumadio, ovo je prašao, ovo komara dođe, samo čuje njiii, zaglavi se ovdje, brate, nema da izađe, brate. Evo su nam trake za depilaciju, ko će prvi?
Ja ću. Ajde. Mene si obradovala sa ovim izazovom. Stavljamo Jeleni. Odavde mi kreni ovaj. Pa jednu ti povlačim. Pa ne, ona hoće sa... Pa ja sam mislila celu ruku da mi ne, samo jednu. Ne, onda mora i nama, ne može samo. Ne, jednu. Neću se ja buniti. A ne! Vidiš te, stavio ja na nos. Ja sam pomerišen. Stavio je na nos. Može? Može. Ništa! Zero reaction! Ako ti ovaj ostane, mogu da se izdefiliram. Evo, može, evo ti slobodno. Ajde, ko će sledeći? Ona uživa u ovome. Ajde, dođi. Hoću ja. Ajmo. Ne tako, nema šan, neću, brate. Neću, brate, zobrazi ste. Pa ne brate, vidite šta radi. Čekaj, stari, ko je pravil, ne smiješ ništa, kažeš? Ne smiješ ništa, ne smiješ reakciju da daš. Pa kako ne smiješ reakciju, čeo će streman? Spreman? Ček! Si spreman? Čekaj, ovo... De... Da. 3, 4! Vidi ga što se smeje! Šta je, Flora, neka reakciju da imam, jel? Ne smiješ da vrist. Ne smiješ ništa, kao što sam ja sada. Jeleno, ćeš meni, stoja kad ostavimo za kraj. O, pa idemo Aleksandra, par, dva, da vidimo. A brate, nije fair, vidi šta je to? Uf. A dobro, ne udari u facu, bok. Ja rekao, nokautirat će u bradu kako je krenula je. Pa se pilira, da, nokautira sa ventilacijom, bak. Nije, nije. Ljudi, pogledaj to, da li ste vidjeli? Ja! Gle ovo. Šta je ovo, polu čovek, polu muškarac, polu... Polu tlaka, gle ovo. Viš ima, viš ima pa... Viš... Pa ja mogu rt dobre nade napraviti to. Može da pravi. Ako daš reakciju, ispomaš. Možno ti govorim da zabaciš glavu. Pa nemoj, pa idi prema dole. Pa prema dole idem, ali mora da se zategne. Dobro. Top si. Smešno. Ne, rekao je up, mora ponovi. Ne, rekao sam up. Moraš, Jelena, moraš jednom. Ajde, još jednom, zato što vas vidim. Da, nemate me spodati. Pa nemam reakciju, ja nemam reakciju, pogledaj. Rekao si up. Pa rekao sam up, gledalo, tu sam ja. Ili ispadaš ili moraš još jednom. Ja se spremam. Ajde, hoćemo im osmeh, hoćemo. Ajde. Ne mogu. Smej se. To je to. Ovo ja se ne mogu da zalepim. Izdržaj. To je to. U ovom izazovu niko nije ispao. Svaka čast. Čestitamo, idemo dalje. Ja ono što sam zaboravila da kažem jeste, nema nasilnog izbacivanja iz limuzine, ali ima... Ovo je bilo nasilno izbacivanje, bukvalno ste me nasilno prisilili drugi put da to urade da me ne bi izbacili. Ne, ali ljudi... ima sabotiranja. Ima sabotiranja. Znači sabotirali ali, ste me sad ukoli. Moguće, da. Tako da idemo malo sada da se opustimo, pa idemo na sljedeći izazov. Ljudi, idemo na sled... Šta je sad ovo? Ne, nemoj to mi radiš, brat. Ajde. Ne, šta je sad ovo? Sad ćemo da, znači sljedeći izazov je kupanje... Može, prije! Ostaje, ko ispada? Ajde. Ko prvi, ti? Ajde. Vanja ovo dole. Opa! Jedna je dovoljna da se prođe. I to baš jedna. Ja ću, ajde. Dobro, jedna da se prođe, dovoljno, ne treba. Može, tri će sad. Isto jedno. Jednako ni jedna. Dobro. Ajmo, Jelena. Dobro. Daj, baci. Ajmo! Bravo! Stajamo, tri samo jedno. Drugi izazov uspješno ispunjen, tako da i dalje ostajemo svi u limuzini. Meni se ovo uopšte ne sviđa, 3 sata smo već u limuzini, niko nije ispao, ja stvarno planiram da pobedim, ali ako ovako nastavimo, ja mislim da niko neće ispasti. Prošli su sati od kako smo u limuzini, niko nije ispao i dalje, tenzija je velika, ljudi se pljuju, prozivaju, vređaju, psihičko maltretiranje, baš je onako loše, ja jednostavno ne znam šta trebam da uradim da bi nekog ispao, izazovi su slabi, nisu mnogo. Ovo će biti mnogo dugačak klip, bit će mnogo teško neko da ostane, to jest neko da pobedi i da osvoji ovu nagradu koja jeste. Tako da ostajte do kraja klipa, gledajte i pratite naše nerviranje. Tako da, bit će ovo dobro. Ne znam, iskreno, fora je, brate, da niko, bukvalno, kako vidim, neće da ispadne, jer svi misle da je Boga pita kakva nagrada unutra. Mene interesuje stvarno kakva je nagrada Mystery Box unutra. Ali bukvalno, smorio sam se kao plovak, već ja ne znam koliko se mi vozimo više, brate, ali... Samo da uzmem ovo malo jači izazov i da ispadaju, brate, ovo nije strašno, brate. Biće dobro! Samo da popadaju, brate, niko ne zna izađe. Jako sam nervozna, hormoni mi rade, ali smislila sam možda taktiku. Moja taktika je možda da ih napijem,
A da ja pobedim. Daj, tvoja taktika, aj ne smara, čuješ ti ovo, pričaj gluposti, ajde. Rekli su da ne sme nasilničko da se, kako se izbacuje, ali ovdje sam 4 sata, bukvalno više, brate, ja ne mogu. Moram nekoga da probam, makar da probam. A znate kako ću da probam? Čuti, čuti nas, familji. Kuj, šta smrdi to? Oooo, brate! Moj Bože! Ja ću malo da se opustim ovdje da zaspem. Da, nemoj, nemoj! Fuj! Pomeri se, stojače! Izaći, veš! Brate, brate, neću da izlazim. Pa, brate, ja nisam ovaj... Kako se zove, šta je bilo? Šta se primiče s meni? Duša ti smrdi, bato. Jesi normalna? Beži, bre! Gađi! Šije! Beži! A samo probaj, samo probaj! Sabotaža ti nije uspjela, da znaš. Evo ti onda. On je odpala na svoje. Moguće da mi baci na čarapu na glavu. Na svoj smrad. Seljačina. Što? Dosadno mi više, brate, daj, brate, pa ispadite, brate, hoćete li više, što ne? Važno mi me posao, nemam... Ne bi te posao! Šta je bilo, šta je bilo? Prisilno, izbacivanje. Nije prisilno, teo sam malo da je prskam, uuuu! Otvaraj, brate, četvrti šampanje, brate. Mi se piša! Znači, hoću da se upišam u sebe. Što si tako smoren? Što smoren, tako što? Ja čuvam svoju energiju. Zašto čuvaš svoju energiju? Za pobedu. Za pobedu? Pa ste će pobedi! Sad ću da otvorim pivo, ovaj, kako se zove, sa očima. Otvorio sam vrata jedno, znači... Šta? Ne zezaš? Ne, brate, pa gledaj. Ja mislim, ja sam... Ne, ja sam pa malo pomislio da je stvarno kod ono ustima pustio pivo. Ja, Bože, ja to ne znam da gleda! Da, ja nisam vidjela! Znaš kako me Bog pogleda vam? Ja nisam vidjela! Gledaj me stvarno ličan! Ja sam... Ovako, sljedeći izazov jeste da, pošto Vuk i ja imamo zajednički Instagram profil, da pročitaš posljednju poruku sa svog Instagrama, odnosno u DM-u. Šta ti, kome si ti slao poruku? Ne, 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 nećemo to. Stoja prvi. Da. To je bez veze. Ja sam ne, ja sam slala mojoj drugarici Milici, odnosno podelila sam njen story. Evo, da. Znači, šta sam ja slala ili šta je mene? Šta si ti poslala? To je glupo, ovo je glupo. Baš nije, baš nije glupo. Nije. Ovo je glupo. Ti si vada veran svoj djevojci, ne razumijem u čemu je. Ja sam veran sam nego. Pa šta je problem da pokažeš poslije? Pa glupo je, šta ima da pokazujem bilo kome poruk? Brate, neću, brate, da pokazujem poruk. Jesi nekoj djevojčici slao, jel? Nisam slao nikako djevojčici. Pokaži onda šta je problem. Zašto ne smiješ da pokažeš? Evo, taj prvo ti pokaži telefon, da vidim. Ja mogu. Samo da idem kome sam slala poslije, pošto kod mene je više da meni šalju poruke. Jelena ima više udvorača. Evo, poslala sam tvojoj sestri poruku, odgovorila sam je na video koji mi je... Brate, vrišaš poruke i lažeš, dobro. To je to, ekstra izazov, svi smo prošli. Ajde, ajde, pokazujem. Kaži poruku, bre. Neću da pogledam poruku, šta da pokazujem poruku? A što ne smiješ pogledati, što ne smiješ? Pa nije nego, brate, imam svoje prizine, neću mogu YouTube-a da pokazujem poruku svoje, brate. Pokazat ćeš ili ispadaš? Nema što reći. Nemoj, devojka ti je tu. Koliko para ima ovo nekako? Što te boli uvo? Što te boli uvo koliko para ima? Ima dovoljno odnosa djevojka na Maldive i to mnogo puta. Volim? Ekstra, ekstra ti je klip. To sam. Ja nemam. Daj mi, daj. Ne, ne. Daj mi, daj. Vidim, brate, da vidim. Daj meni sad telefon da ja... Nisi pokazao ni u kameru, niti bilo koga. Ma ne mora komaru, ajde mi verujete svi. Imaš 10 sekundi, 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, 1, znači ispadaš. Dobro. Dobro, razgovarat ćemo o ovome. Sramte. Baš mi briga. Pa nije meni problem njoj da pokažem i vam, brate, nego ne mogu za YouTube. Pa dole ispasi svoj. Ne, aj pokažeš, da. Ne smiješ za YouTube, ajde nama. Hoćete reći Jeleni? Da, pa Jeleni moraš da pokažeš. A ne moram njoj da pokažem. Ispasi, čao, ispasi, o to. Pređi podaci, meni ne smiješ da pokažeš. Ovaj izazov je završen, stojak je ispao. Para, devojku, to je to. Šta me snimaš sad? Mislim, jako sam čušna, ne mogu da verujem. On ne može da pokaže, ne, neću ni da komentariše više. Samo mi je samo da pobedim, da bar pare uspem. Idem da pobede. Iskreno mi je krivo što se ovo ovako desilo. Baš su se posvađali, bukvalno ono... Ne pričaju samo, jako je neprijatna situacija, jako je neprijatno ovdje u limuzini, svako nešto nekome dobacuje, baš onako prozivaju se, evo vidite kako se deru.
Nema veze, ja ću se potruditi dobro, da idem do pobede, samo da, ja se nadam da će biti sve ok. Ja sam muško bre, ostao sam sam protiv dve devojke, oni ne znaju s kim se zajebavaju, ti, oni to ne shvataju. Stojak ispao, ja pobeđujem, to je sigurno, sigurno. Dve devojke protiv mene samo, nema šanse, baki, gotovo je, pare su moje, sve je moje, sve je moje. Toliko sam nervozan da ne mogu da spavam kao oni, sad ću da ja napravim sljedeći izazov, da im malo uvalimo. Znači sad ću da sakrijem ova dva čepa negde. I ko bude našao, to jest imaju samo dva čepa. Ako dvoje nađu čep, jedan mora znači da ispadne. Tako da će ovo biti ekstra izazov za njih. Samo da vidimo gdje ćemo da ih stavimo. Šta ste zaspali, brate? Ajmo, ustajte, slušajte, slušaj sad ovako, smislio sam novi izazov, kako da ispadnete. Ja sam se smorio, pošto ne učestvujem u ovome, smislio sam izazov. Sakrio sam dva čepa od piva. Ko nađe, on ostaje. Ko nema ni jedan čep, taj izlazi napolje zajedno sa mnom. Tako da, možete početi sa traženjem, negde su u limuzini. Ajde, ja ću drugi kadar izazov. Ovo hoće pare. Ja, brate. Mi ovdje. Našla sam. Stvarno? Zajebi. Da, bilo je u ovome, da. Vuče, sad te velika tenzija hvata. Ja mislim ti i Aleksandra ste ostali. Neću da ispodmiram. Daj kamerman svetlo ovdje. Čekaj, ne može to. Čekaj, ljubi, ne gore. Pa ne mogu da prođem od tebe, vidi se ljačinu. Panika, cele sile silka. Vuk neće bilo šta, hoće da izbaci Aleksandricu. No, šta sam? Ispadaš. Vuče! Ispadaš, bre. Ispadaš. Vuče, rasturili su nas devojke. Beži pozadi. E, probudili su nas iz sna. Znači, da. Znaš kako sam lepo zaspala i ja kao odjednom... Ja mislila sam da je ne znam ništa. Isto. I kao, ajde odjednom traži pokluk od piva, evo ga, pao mi ovdje. Mnogo mi je drago što smo nas dve ostale, ali ja ću pobediti. A vidjet ćemo što još. Ovaj izazov je završen, Vuk je ispao. Ja sam jako ponosna na sebe, bukvalno smo ostale samo Jelena i ja. Izbacili smo muški deo, znači ja mislim da se to nikad nije do sada desilo, pogledaj što liče oni tamo. Jako bih volila da pobedim, tako da ja čekam sljedeći izazov. Obavezno pišite šta mislite ko će pobediti. Bukvalno jako sam sretna što sam našla prva čep i to mi nije trebalo ni 5 sekundi. Taman da mu pokažem šta je izgubio, kakvu devojku, a i pobedit ću tako da i pak je izgubio. Idemo na posljednji izazov, imamo, kako se ovo zove? Tri ove... Strele. Strele. Gađamo tamo u metu. Tako da, ko prvi pogodi, on je pobedio. Znači, Jelena ako pogodi, ja odmah sljedeća gađam i ne pogodim, ona je pobedila. Ili ja prva bacam? Da, ajde. Pa devetka, dobro je. Bravo, Valo! Ajmo, Elena, aplauz! Ajmo, pa, realno, bravo! Šta ti je bilo? Što si promašila, brate? 24 sata blame da bi ti pogodila pikado, ti ga promašiš ladno! Ti bliš, pa i ja blame ovdje! Tako je, ljudi! Pobedili smo, pobedili smo! Ajmo, aplauz, aplauz, aplauz! Pa dobro, evo, aplauz! Razočarao si me. Što, ljubavi? Što me nisi pokazao poruku. A daj, bre, opera više, je, pa daj, to je zbog igre bilo, pa ove, brate. Da. Daj, pivo mi otvorio. Čestitom! Hvala. Ajmo, aplauz, ajmo, aplauz! Pošteno si pobedila! Svi
ne, stvarno sam teo nešto. Da mi pokaš? Je teško, stani, ajde, šta je bilo, ne razumem. A nije ništa bilo, nego mi, brate, neću zato što pripremam. Poruke, pokazat ću vam, evo, upropastit ćeš sebi iznenađenje. Naručio sam, evo, zadnja poruka, pokloni mi ovo. Hoću da naručim mojoj ženi neki lep poklon sa vaše stranice. Zbog toga nisam teo, ljudi. Pa je, pa evo ti telefon. Gledajte, boli me uvo za telefon, brate. Srce moje. I zbog toga, ja sam teo do kraja, ljudi, da ćutim i sve to. I onda, evo, vidite, izbacili ste. Da vidim poljubac, da vidim poljubac. Ajmo, pomiranje. Ej, Jelena, ajde da vidimo šta si osvojila. Ajmo, jedan aplauz, možeš jedan aplauz. Ovo je po 500 evra u jednom, ljudi, iako su male pare, ali 500 evra! Nadam se da vam se svidao ovaj klip, ako jeste obavezno bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. I obavezno pišite koji sljedeći klip želite snimamo sa Jelenom i Stojkom. To je to! Pozdrav!